Ekonomska cena, ova koja je i sada, ona nije ekonomska cena. Daleko bi ona trebala da bude. Uzrok svemu tome nije samo faktor, kako se priča, toplana, rukovodstvo toplana i tako da ima delimično i toga. Međutim, glavna stvar su inputi, odnosno goriva koja troši, a to je mazut, koja je, zna se, NIS drži monopol. Mi nemamo drugih mogućnosti da koristimo neka druga vrsta goriva, kao što to imaju toplane svugde u našim gradovima, Beograd i tako dalje. Mi smo pravili analizu da je bilo trenutno na gasu, mi bi bili potpuno rentabilni. Zašto? Jer država subveniše, drži cenu gasa za te toplane pod kontrolom i zato bi normalno bili rentabilni. U ovom slučaju niko ne drži pod kontrolom cenu tog energenta, mazuta, zato je cena tolika i treba da bude još veća. I napomenuo sam i to, da niko ne spominje 80% građanstva koja ne koristi usluge toplane, koja se snalazi na bilo koji način i koristi grejanja goriva, ona koja ima, da li imaju svoja drva ili nemaju, ili kupuju drva, ili kupuju ugalj, znači oni moraju da kupe, moraju da prežive za njih. Njih u stvari niko ne spominje, što je najgore, i nije to u redu. Treba i njih spomenuti i treba biti realan.